To je baš interes, iskreno. Ali ajmo idemo prvi prekut. Ponoć i tri minuta. Ponoć i 38 minuta. Ponoć i 40. Ponoć i 56. Ali Anđela je večera stop. E. Večera si stop. Svaki put mi to kaže. A kad si svaki put stop? Halo. Nemoj si muška ljudska. Nemoj mi ovo rad. Nemoj mi ovo rad. Imam, ali nemoj mi ovo rad. Ne mogu. Znaš koliko je piva došlo? Imaš 8 piva, šta ćeš? Šta radiš? Hoću još 8. Dobro, već sad krećem. A jel pravi problem? Ne. Šta znači ovo? Aj prestane slušat. Ovo govno. Alona, fuj! Vrijeme leti. Da, prošla je već jedna godina. Još tri. Ne radi to.
hoće. Ne radi to. Sa smrtu sveta. 1 i 14. Lagano, lagani smeh. Da. Mislim da se nervira, sam nemoj. A do koga da se nervira? Subota je pijem sam, u kafani se odavam kiselu vodu. Kiselu vodu. Kada neko deva ti, Bože, htjeli bi da si, ideš prvo za... 1 i 21. Vidiš da draga, Barane! I rekao, pre 5 minuta zove nas drva! Ajde. Čekaj. Pošto? Dobro. Slušaj mi, svi znaju da je ovaj mali... Znači, ko veruje? Čekaj, štikla mi je otišla. Kako ti je otišla? Ne znam. Nemo već, ajde. Popravit ću ti, ajde. Ko je? Otiš sigurno. Ajde. Da nam da neki zadatak. Čabe, viš da nećemo da mu nesu posljenu. Skoncentriši se na zadatak. To nam je bitno, drvo uvek nas ispoštuje ako mi ispoštujemo drveta. Neka lovica. Može, za kocku. Soma i pivce. Soma tebi, Somo meni. Dobro, da, i pivce Bilalu da gurnemo da mogu. Što više piva ili može flaša viskija. A mnogo si mojke zahtjeva. Daj ti pi ovaj mali piva. A slušaj, šta? 10 piva. Znači, ovako. Slušaj me. Znači, dolaziš, prilaziš Bilalu. Ne. Eto. Ali ništa, znaš ono, pošto je mali opasan, ništa sad pre napadno. Ne, drvo nek mi da zadatak. Dobro, može i drvo, ajde. Mali je namazan, pa nije on ko Marko. Da, da. A sad ću ja da kažem drvence, to sve kako svoje stvari izbjeđa. Da mi ovo radimo, da ne bude da se ti nešto kao tu, nego hoćemo da... Da ne bude Maja uništava sve veze, Bože me sad. Da ih razotkrijemo, pošto hoće da se igraju, pošto opaca vamo signale, a vamo kao... Da vide, vide oni šta je igrica. Da vidiš šta je igrica kad se neko igra, igraju se s nama, e. Gde su oni normalni? Deca se igraju. Igrala se deca. Ne, ja? Ne, nije, jebika. Sad će. Hvala ti drvo da si vas poslušao jednom. A ne, ali mi činimo za dobrobit, da bude zanimljivo. Da, ovo su takve foliranti. Teški. Mali se. Sad ću sve da ti ispričam drvenca. Ajde, sad. Znate, ne možemo oko drveta, ću sve da ispričam koliko mali su. Ipak je to naše drvence, pa ne možeš ti si normalno. Naravno, daj bre. Gde si, drvo? Dobro jutro ili dobro veče, kako ćemo? Dobro veče, njuu! Čekaj, ne poluži. Ćao, drve. Ja! Drvo! Skoro kao ja vas. Da. Jel? Mi tebe više. Da, mi tebe mnogo više. Pa, kako ste? Ekstremno raspoložene. Da, za neki kaos. Za neki kaos drvo. Takvi foliranti ovdje su. To je verovatno, drvence. A ne, način da će nas da prevesti. To je folirant. Ajde, slušaj sad drvo, ovakva situacija. Maja, ja smo se večeras inače dogovarali. Zagrejali. Da, pred spavanje. Slušaj kakva je situacija. Dakle, Bilalu se realno ne sviđa ni jedna riba, pogotovo Ana Spasojić. Znači, to mogu da ti potpišem, živo da ti dam. Nego je mali i Nadžija i veoma je namazan. Sad ću ti reći, ja slušam. Mali je i Nadžija jako je namazan. Znači, ja sam ti živ svedok, ima tu još par ljudi da oni Maja non stop flertuju. Međutim, Maji to naravno da je zanimljivo, ko što su bili neki zanimljivi. Razumeš, i Maja tu baci malo udicu, ova Ana ludi. I meni Ana danas Pasović kaže, kao, ma kao, ne znaš što se ona nakačila kao na mene ovo ono. Ja se pravim luda. Slušaj sad situaciju. Malo da mi razotkrijemo kako stoje stvari. Ja sam rekla danas večeras Maji, slušaj Makice, znači ovako će situacija da bude. Ništa ono njeno, ono apa, ništa prenapadno, nego samo igra relax. Ovo. Mali nema lovu, nema ništa, ja sam rekla 5-6 piva, Mali je gotov. Međutim, ne, stvarno se na Maju, znači ekstremno se loži. Tako da mi ćemo da napravimo tu situaciju, ja ću morati da je malo potpomognem, ja ću malo Anu da animiram. Da, ipak je bivša. Da. Ipak je bivša. Bivša ko bivša. Još ovak je to. Ma nije, ovo je nešto drugo. Nije bivša, ona se ne važi. Dobro. Ali dobro, nema se. Hoću da ti kažem da ako ti imaš neki predlog bolji nego mi, ali mi imamo to da Maja baci rovca
ili da napravi spiku ko što je napravila s Markom Markovićem, a da Bilal je jako namazan, Bilal nikad joj ne bi rekao. Nema sile. E. Ni on ko Marko da može da ga preveslaš. Tako je. Pa nije, pa stvarno nije. Marija je ono. Mali je zelen, ali je namazan svim bojama. Malo prije meni Goga poklonila gaćice i ja sam se to nešto nakušala. I s kim si sin izbio? I on dođe oko i uzme te gaćice. Joko, i posle dva minuta ja mu stajem gaćicom kao gledaj šta ću sad uradim i kao baci. Mali je namazan svim bojama. A inače, ta devojka koju je Bilal pričao uopšte niti je, pošto ljudi nagađaju, to se zna i kad se okrane, kad pogleda i zato Maja Peckaček, to je Maja. To samo glup. To mi je rekao Bakšo u poverenju. Pa nije, ne možda, to samo glup ne može da provali. Tako da, eto, ako ti imaš neki predlog, mada ja imam predlog da Maja ode tamo da ga malo animira, ili da eventualno dođe ovdje pa da napravimo kao nek, pošto on je tu spreman sve, pritom Bilal kad popije, on pogleda. A ti nam da on će ovdje me preveslo. Što ti njemu ne bi rekla kao igraš ti? Ja čekaj, čujemo drvence to predlog. Ajde. Drvenci ipak po metru nas okay, stare koliko od drvence godina. Ja mislim da su vaši predlozi dobri. I ja. Ne bih ja tu ništa dodavao. Gledaj, Odro, ja sam htjela da Maja kao ide priča, tu kao častimo piće, ovo ono, i kao da Maja kaže njemu, šta na primjer ti sad mene muvaš? Kako bi ti mene muvao? Maš, malo igraš igru ti sa njim. I onda tu, znaš, kao on će kako da ti to... Kako je tu Ana? Ja ću Anu da okupiram, ništa ti ne brini. I da Ana kod mene, brate, sad ću Anče, ovo ono... Tačno, Mašo, pokud plaša. Malom treba da mu što više alkohola. Da, to nam je problem. Malom treba alkohol. Pa treba, realno, šta? Ako ćemo pravimo šou, dajte ga pravimo. Realno, pričamo ono, bratski. Mislim, da ne... Znate da ja nisam pobornik alkohola. Znam život! Dobro, ajde. Ja drvence treniram. Prot koji žakrine i alkohol, viski litar mi je došao u glave, drvence. Ali pošto vi niste bili problematični, dobit ćete od mene 10 piva. I idemo u napad i ne treba ništa više. Evo, idemo u napad i to je to. A ti gledaj i posmatraj situaciju. Ti mudro igraj. Može. Mudro igraj. Čekaj, i onda da dođemo kod tebe šta? Ne govoriš mu ništa. Bili smo kod Drveta, ništa ne pominjaš. Samo kažeš, može, mogu da te častim jedno pivo, podeliš sa njim. Pivo ćemo zašto, znači da iznosimo. I kažeš mu, evo za tebe jedno pivo igraš, ja ću da zovem Anu. I to je to, napravimo tako. A šta je pojenta? Znači ja se ono moja šta. Što ono tvoje da pokažeš da ti se Bilalu malo razumeš? Da se vidi ko je ta. Da. Pa cijelu noć flertuje s tobom, šta mi sad ti govoriš? Dobro, pa pitam da drvence tu bude jasnije, mislim drvence zna. Za mene tiče možeš i da se ljubiš ako hoćeš. Ne, nećemo da preterujemo drvence. Šta, tebi sve teško. Ne. Prošle nedelje je bila druga situacija, zamisli staj sad karambol. Pa dobro, šta? Ja sam... Imate 15 minuta, pa onda dođite da uzmete nagradu. Važi, može, ajde. Odeš ti kao. Idemo, ajde.